Dobar dan. Napolju je toliko hladno. Mislim da ima 2 stepena. Sreća pa nema padavina. 10 je sati i mi se nalazimo u centru Lazaresa. Odavde su naši današnji akteri. U pitanju je jedan par, srećno zaljubljen. I odlučili smo malo da ih posetimo i provedemo danas vrijeme sa njima da vidimo kako im je. Inače su se upoznali naravno preko naše emisije Provodadžija. Tako da ostanite uz nas da vidimo kako sve to izgleda, njihov zajednički život. Ja se nadam da i vas to zanima, kao i mene. Počinju Provodadžije. Dođi vamo, hoćeš da me odvezeš ti do tvojih gazda, jeli? Gde su oni, ajde da ih zajedno zovemo. Joj, vidite kako je sladak! Kako sam sladak i mali, ja! Kako sam sladak i mali, mali, sladak. E, dobro. Ti ćeš meni sada malo da praviš ovdje društvo da se ti i ja igramo, može? Dok naši gledalci vide retrospektivu. Dok oni vide tvog gazdu, kakav je on bio kad smo mi prvi put došli, može? Smo se dogovorili ti i ja. Eto, čuli ste me, dragi gledalci. Gledamo kratko retrospektivu. A pošto sam stigla ovdje na imanje, tu je, dakle, ovaj preslatki kerić. Unutra su Radiša i Nina. Pa pre nego što uđem kod njih da vidimo retrospektivu, ajmo! Dobar dan. Dobar dan. Ja sam Dušanka. Ste dobro? Ja sam Radiša, odlično. Izvolite, sedi. Pa kako ste? Jeste se smrzli? Ja jesam. Ja smrzo napolje još. No dajte, molim vas. Ja došao nekaj kad. Ovo na što liči ovo vreme. Ovi ljudi, mnogo radoznali. A, pa dobro. Svi bi da se interesuju. Pa mora se interesuju, sad ću. Toliko si poznat, jel? Pa da, pa pozaj me, znate. Odakle ste? Beograd. Baš iz Beograda. Pa živim u Beogradu već 30 i više godina, da. Sam penzioner? Jesam. Imate djecu? Hvala Bogu, imam 3 svoje djece i 5 unučadi. Šta imaš? 2 sina i ćerku. Ti? Ja imam 2. A, ti si bogatiji. 2 sina i 2 ćerke. I 2 ćerke. Jedna je farmaceut, druga je u apoteci. U stvari je na nefarpati. 12 godina već. Ovi dvojica radu, jedan u Lajkovcu, jedan u Petku. Pa dobro, lepo. Imaju svak svoje. Mako, ja sam ostao sam. Ja volim približni moj godinu. I da bude svesna, ako je udar, ne treba mi. Ali, pazi, ja ne znam da li ćeš ti naći neku ženu mojih godina koja će sad da radi, da tebe kući kuću, da... Ne treba ona meni da radi. Meni za rad ne treba. Meni treba žena koja da bude u kući. Da spremi, da... Ma šta je domaćica? Ti ni za šta duma. Šta ćeš ti meni da kopaš? Ja nemam baš 7,5 ari. Ma ja ti to ne bi ni radila. Pa nemam. I da imam. Ja nisam nikada to radila, ne bi ni sada, nikome. Pa dobro, to je druga stvar. Ima koja hoće. Ali mislim, ja nemam. Kod mene nema šta se radi. Ja radim privatno, dođem kući. Nekad idemo, subota i nedelja. Ja pričam, mislim, bilo koja kad dođe. Ima da uživa. Znači, nema tu. Zavisi šta ti brojiš na uživanje. Na uživanje? Pa imaće para, imaće svega. Ako nemaš para, nemaš... Pazi, ono što sam ja vidjela... Čekaj, ti kažem, ako para nemaš, ne možeš uživati. Ali ono što sam ja vidjela kod tebe, tamo se ne može uživati. Gdje je? Kod tebe. Pa ono je... Potok odvaja samo Dren, Lazarevac. Periferija. Ne znam. Možda ima žena koja u tome uživa. Pa dobro, nisam ja rekao da ne moraš ti imati koja će da bude. Ne, ja s tobom pričam da bi druge žene koje se budu javile znati kome se javili. Oni vidi, normalno ima koja hoće. Ne kažem ja. Nije to, ja sam rekao iz Beograda
Redko koja da će da ostane. Ja sam se 75. udala me mama od 17 godina za čoveka. U, mlada se. Otišli smo u postanare sa dve kese. On jednu kesu, ja drugu. Tako da ovaj... Sa nule? Sa nule sam krenula. Ali moja je nula velika bila, kako je kod tebe sad? Sad sa zadovoljstvom možemo da završimo. Možemo, naravno. Završili smo, niste za, nisam za vas, a niste ni vi za mene. Naravno. Ja se izvinjam. Ništa, nema tu ljudi. Ja sam teo da kažem, ali dobro, neću. Ne, ne, nije bolje što sam ja prva rekla. Dobro, nije problem. Ja se izvinjam. Ništa, sve najbolje ti želim. Srećno i vama. Naravno. Pa tražite, nađite gde... Ako nađem, bit će dobro, ako ne nađem, a ja ću naći... Isto dobro. Pored tebe sam. Naću koja hoće. Mislim, daj Bože, ima. Daj Bože, naravno. A naću te vi, nije problem. Naravno. Ja se izvinjam, hvala. Ništa, sve u redu. Ja sam Radiša Radosavljević iz Lazarevca. 23.5.54. godište. Živim u Drenu. Radio sam kao rudarski tehničar. Pa bilo je para dok sam radio. Znači, dok nisam radio, onda slabije. Znači, radim privatno. Kad sam kod kuće, zovu me, pozove me narod, ceo okrug. Znači, imao sam i kola, radio sam da bi decu oškolao. Moja je žena pokojna bila 30 godina. Udavila se u jezeru, samovoljno. Bila je pukla psihički. Ona je iz Hrvatske, nije odavde. Šta ću, ja sam morao da odhranim decu da bi oškolao. Dva sina i dve ćerke. Ja volim kad deca dođu. Unučad. Inače, to mi je najdraže. Gledao sam provodađi. I u to vreme, ajde rekao se prijavim ja da vidim kako će da to bude, da li će da se oženim ili ne, probam ja. I tako je bilo. Bila je jedna žena, nije mi se sviđala zato što je pokrupna. Nije nešto. Nije odgovarala meni. Međutim, drugi put, kad sam se prijavio, nakon izvesno 6 mjeseci, javi se žena meni iz Aleksinca. Videla je mene na televiziji i kaže, daj da probamo da vidim. Ona se javila meni, kaže, doću ja kod vas. Nije problem. Došla je ona kod mene, bila je 10-15 dana. I njoj se sviđao, odgovaram, kaže, može da budemo zajedno, šta ima drugo da kaže. Ako ti odgovara moja kuća, kako ja živim, moj život, ako ne, čao, doviđenja. Kod mene se poklopile kockice, a i kod žene. Znači, našli smo, u stvari našao sam meni ženu koja odgovara. Ja sam previše zadovoljan sa njenim ponašanjem. Odgovara mi kao žena, super je, nemam nikakve primjedbe. Pa našao sam ženu svog života, već 6 mjeseci kako sam sa njom. Hvala provodadijama koje su mi dali broj telefona da bi mi se javila žena koja meni odgovara. Nina Jović, ja dolazim iz Negotina. Rođena sam 22.5.1966. Završila sam srednju stručnu spremu, metalostrugar sam po struci. Udala sam se, pa odmah nakon što sam se zaposlila, nismo imali dece. Ja sam se lečila od steriliteta i nismo imali dece. Bivši suprug je pre 5 godina umro i onda sam ja upoznala Radišu i tako smo se, ja i on, upoznala sam se preko provodađije. Ja sam ga videla na televizor i ono, i onda sam ga ja pozvala telefonom i on je pristao da se vidimo. I ja sam rekao, Radišo, rekao,
hoćeš da se vidimo? On rekao, hoću. Kaže, dođi ti kod mene, kaže, i ono. I ja sam pristala da dođem i tako. On, kada sam došla, on bio je oduševljen sa mnom i ono, i tako. Pa ja sam uglavnom bila sama. Slabo sam se tamo u selu družila sa nekime i tako. Pa prvo on odmah, kad smo došli i mi, on, tu su, on odmah, sutradan, odmah su mu došla deca. Sva njegova deca su došla tu da me upoznaju. I svi su bili oduševljeni sa mnom. Svi su me prihvatili i kao da sam ja njihova majka. Ali ja ne mogu nikad da budem njihova majka. Ali iz poštovanja i ono, oni su toliko bili oduševljeni sa mnom. Ja sam taka osoba da ja prema svakome sam iskrena i imam prema svakome imam poštovanje. Hajde zajedno da ga zovemo. Radi li uopšte ovo zvono? Radi, zvoni. Radiša! Domaćine! Molim. Ajde, izlazi. Stigli smo. Gde si, prijatelj? Dobar dan. Dobar dan. Ste uredni? Jesmo, evo. Došli smo da radimo. Kako si ti? Što su ti slatki, brve, tvoje životinke? Imam kera, nemojte ugrizi. A kako se zovu? Jako je opasan. On se zove Crnja. A ona? Je li ovo? A ovo je Mica. Mica. Mica i Crnja. Crnja ili crni, kako si rekao? Crnja, žensko. Crnja? Jeste, žensko. A žensko? Pa žensko jedno i drugo. Ajoj, zjenkice, slatkice. Ovo ne raste veliko. Ovo su od oni mali, ne znam, neka sorta. Odakle ti to? Pa sin mi dono, ovaj mlađi. A koliko ima? Pa ovo je beba, štene. Pa štene, malo. Da, pa možda poraste, boga mi oni znaju da... Neće, a? Aj kad si tako siguran, dobro, ja volim da ostane mali. Hoće da bude malo. Gde ti je žena? Eno je unutra. Unutra, ajde, ćemo kod nje. Ajde, ako može. Idemo. Da pogledam. Izvolite. Hvala. E. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. To je moja gospođa, Nina. To je Nina. Jeste, to je Nina. Drago mi je. Drago mi je. Ja sam Bojana. Ja sam Nina. A, lepa ti je gospođa. Pa. Šta ćeš? Ja neki, možda ja sam loš, ali dobro. Ajde, skidi se, raskomoti se, sedi tamo pored nje. Ja ću ovde, mogu na ovu stolčić. Može, može. E, ja ću ovde da... Ovo što se vrti. To može se vrtiš. Da se igram. Može. Važi, odlično. E, kažite vi meni, Nina, kako ste u vašem novom domu? Pa dobro. Dobro je? Dobro je. Dakle, preko provodađije nađoste ovog... Đuvegiju. Da, bom. Promenila život iz korena. Preselila se. Vi ste rođeni u Negotinu, ali tako? Da. Ali odakle ste došli ovde? Gde ste živeli? U Aleksinac. U Aleksincu, da. Nije baš u Aleksincu, jedno selo pored Aleksinca. U Vitkovcu. Dobro, i ovo je, jel ovo se vodi kao selo pored Lazarevca ili... Dren. Periferija. Lazarevca. Aha. Periferija. Dobro. I gde je lepše, u Aleksincu ili u Lazarevcu? Pa lepše je ovde. Lepše je ovde? Lepše tamo ovde. Tamo ste bili sami, tamo vam je bilo dosadno, ovde imate čoveka. Da. Pa nije samo da je lep Lazarevac, lep sam i ja, mislim. To i kažem, ovde ima čoveka i odmah osmeh na licu, vidi, ne skida. To sam teo da kažem. Pa da. A Radiša, a ti, otkad ti je ona došla u život, kakva je to promjena, da čujemo? Pa to je velika promjena. Pa kad nađeš srodnu dušu, znači ipak je ono drugačije. Nije onaj život što je bio ranije sam, kao četiri zida.
Kako ne, ono, kad nemaš s kim da popiješ kafu, nemaš s kim da pričam, da pričaš. Da popijem kafu, da mi kuva kafu. Da. Znači, nije ono interesantan život. Kako sam ja srećna kad imam ovako lepu, sretnu priču. Pa da kada kažem, se ljudi nađu preko naše emisije, preko stvarno, da. Ja se zahvaljujem Happy mnogo. Pa dobro, nema na čemu, to je naš posao da vas spajamo. Zato što da nije bilo Happy, ja ne bi nikad se oženio. Znate sad. Ne znam, ajde kaži nam ti. Ne bi ona znala iz Aleksinca da sam šta ja u Lazarevcu da bi se oženio. Da. Znači nikad ne bi saznao. Niti bi ja našao nju. Da. Ovako sad me peko. Zanima, čekaj, kad si ti snimao te provodađije? Pa snimao sam prošle godine. A sećaš li se nešto početkom godine, krajem? U maju. U maju 2022. Da, prošle godine. Da, u maju, ma nije ranije, mislim. Tako biš. Ja mislim da ranije. Neki mart. Dobro, i to je kroz neko vrijeme bilo emitovano i gospođa je sedela kući, gledala i... Da. Kako je to bilo? Kako si odlučila da se baš njemu javiš? Pa ne znam, eto tako. Bili su još neki koji su se i ljudi javljene, ne mogu da kažem da je bio samo on. A, čekaj, znači već si neke kontaktirala druge isto? Pa bili su još. Dobro, ajde, evo i on se smeška. Ali čekaj da ispričamo onda i to. Da. Neki drugi kandidati, pa daj kaži, jel se ne ljutiš ti? Ne, šta ima da se ljutiš. Ajde, da nam kažeš koji su, baš me zanima sad koji ti se još dopao bio. Pa bili su još neki ljudi koji su bili zainteresovani za mene, ne mogu da kažem. Čekaj, ti njih vidiš na televiziji, pozoveš telefonom, kad oni ostave broj i bilo je zainteresovanih. Da, bili su da brojevi telefona koji su ostavljali i ovo ono. Ja sam, a šta je sa njima bilo? Jesi se upoznavala? Ja sam pratila te provodađije stalno. I onda ja... zapamtim broj telefona i zapišem. I koji mi se dopadne, ja onda pozovem i raspitam se. Kaži mi, kako to izgleda kad ti gledaš provodađije? Svako večer ti uzmeš odmah kod sebe olovku i papirčić. Da vome. I gledaš emisiju, ako ti se svidi, čekaš samo onaj trenutak na kraju kad oni ostavljaju broj telefona i... I upišem. I zapišeš. Neki koji su mi se svidjeli, ja nisam zapisala, pa mi posle i krivo bude, pa ono... A ne, možeš da vratiš ono, ne znaš ti to da vratiš. Ne znam da vratim, da vome, da. Ali zapisala sam neke, pa ono... Pa tako, posle sam uspostavila neki kontakt sa nekim tako... Ljudima, ovo, čekaj, izvini što te prekidam, ali moram da te pitam, jesi li se ti prijavila u emisiju kao da budeš mlada, da dođu provodađije te? Ne. Zašto? Pa možda nisam, si trebala, eto sad. Nisam, bilo me stid, pravo da vam kažem. Pa što, vidiš kako nije ništa strašno. Pa nije, ali tamo u selu, tamo kod nas, drugačije selo. Ma kako je to vezi, pa ne smije, to ne smije da se gleda šta će drugi da misli. Odmah... Od komarca prave magarče. Od komarca prave magarče. Ali radiš, Alina, zamislite vi koliko sada ima gledateljki, možda koje nas gledaju. Jeste. I razmišljaju tako da neće da se javi, jer šta će selo da kaže ovo. Mi moramo da budemo njima sada podrška i da im kažemo da ne gledaju takve stvari, da ne razmišljaju na tu temu, nego da uzmu, pozovu provodađe i da naprave taj korak. Da. Pogotovo što se nama muškarci javljaju stalno, a žene slabije. Tako da žene, javljajte se, muškaraca ima, možemo više da biramo koga ćemo da dovedemo, da. Da, meni je bilo stid. I dugo sam bila sama. Ja sam te godine rekla moje mami, jer sam s njom stalno bila u kontaktu. I ono, ja sam rekla mami, rekao, ovo je peta godina, rekao, i ovo, ja rekao, više ne mogu da izdržim, rekao, preko leta, rekao, jer imamo veliki plac, imamo 50 ari plac. Mm-hmm. 30 ari je obradivo. A gde je majka, ona tamo... Ne, ona u Negotinu živi sa mojim bratom. Mm-hmm. A ovde sam rekao, ja sama, rekao. I sad ovo je 30 ari je obradivo. A ovo je pod voćnjakom i objekti. I
objekt i ima objekt. Pomoćne zgrade. Pomoćne ima, zgrade ima tamo gde živim ja. Ima jedna manja kuća, a jedna ima pomoćne. Ima jedna veća stambena zgrada. Ne. Ja sam u toj većoj stambenoj zgradi. A ipak ste se odlučili da onda ovde živite, vas dvoje. Ili ćete biti na relaciji, ćete idete malo ne, tamo? Ne, ne, ne. Pa šta ćeš, hoćeš da prodaš to? Šta ćeš da radiš? Pa sad je to... Za sad je tu, tako kako jeste. Da, tako. Rekli smo advokatu, ako bude završila da proda tamo, šta će kad je ona sama? Da. Da, majka, blizu... vamo, ti ovde, sad jest, nema smisla da tamo... Blizu je i Morava. 500 metara do mora. Sve je ravnica. Jedino ako vam je bolje tamo pa da se zajedno veseli. Ne, ne, ne. Tamo mala poplava, ovde sve. A. Nije to dobro. Nije dobro. A drugo je komšiluk, narod. Samo da vam ispričam na kratko. Može, slobodno. Ja sam tamo bio mesec dana. Dobro. Tražio sam, imam trimer, imam sve. Znači ja tražio trimer da pokosim ispred. Mhm. Da donesem odavde. Tražio si tamo da pozimiš od komšije? Jeste. Ne da. Ima od komšija, ima kako zove ovaj? Rođak. Neće pominjamo imena. Nećemo, dobro. Rođak i ja tražim trimer da malo pokosim ispred kuće. Da malo središ. Kaže, ne dajem nikome, a ne... A trava do kolena? Trava velika. Neće. Eko šta moraš će? Ti iz Lazarevca da donosiš. Nego morao sam... Nema, ljudi su se otuđili, šta će? Tamo je komšiluk, nenormalno. Dobro, to je možda neki pojedinac, ne verujem. Ne, sad da su svi su takvi. Ja sam bio mesec dana. Čak, kako? Svi su mrzili, jednog drugog. Malo su ljubomorni možda i na vas, ljubomor. Isto što ste se zaljubili tako nije vašim godinama, mene. Što se desila ponovo ljubav, što jeste. Ponovo imate osmijehe na licu. Moguće i to. Pa kako ne? Pa jeste. Pa zamislite sve te komšije gledaju nju samu. I ona... Sad odjednom došao neki, pa, da, hoće da kosi. Dosljak. Pa i toga ima, ne znam. Ima svega, da. Ima. Pa motornu testu ne da. Je li ovde komšiluk bolji? Ovde, pa jeste. Nina, su te ovde prihvatili? Jeste. I drugojačije. I moj rodni kraj isto. I tamo isto. Ako ti nešto zatreba, uvek ti učini, uvek ti pomaže neko. I uvek je drugojačije. A ovde, a tamo taj kraj je sasvim drugojačiji. Nema, drugojačiji. Svaki se zavuče u svoju kućicu i ima taj krug svoj i to tako. Ali svi su poljoprivredni. Ali i poljoprivrednici. Izvini sam. I poljoprivrednici. Tamo smrdi kad otvoriš prozor. Znači svi imaju stoku. Znači svi rade ovdje. Pa dobro, smrdi šta se. Nije samo to. Što fekalije, vade imaju tu ravnicu, znaš, a to smrdi svaka kuća. A ti da imaš stoku, ko tebe bi mirisao? Jo, pa je, ali ne drži se tako. Oni vade fekaliju i po baštama. To smrdi. A ti bi to sve cakum pakum ko tebe, pa, a? Možda bi bilo drugačije, ali gde je... Nemaš ti ovde od životinja, imaš samo ove maci i kucel, tako? Imao sam ja prošle godine, pretprošle, 10 kokošiju i nešto mi odneo. Ja sam rekao, kokoška se ne isplati da se čuva, ona samo kuca i nikad ne... Sa jaja. Može da pojede i... Ali domaća jaja danas... Pa dobro, da. Jaja su zakon. Što ja volim domaći, meni su jaja omiljeni doručak. Pa nema. Pa jeste, pa jeste. Najbolje, proteini, najzdravije. Pa da, jeste. E, a dobro, kažite mi, sad njega da pitam. Kada te ona pozvala to veče, prvo mi reci ovo, kada se pustila emisija, u onom momentu kada je išao tvoj broj telefona, tad već kreće da zvoni telefon, je li tako? Da. I da stižu poruke. Da. Kada je ona zvala, jer odmah isto veče ili kasnije? Sad ću vam kažem, pa jedno 50-ak zvala. 50 žena? 50 žena, sve tražu u kući. Sve si ih pobedila, čoveče. Pazite sad. Ti si bila prvi izbor, broj 1. Dobro? Hoće da idem u kući, da im čuvam krave, sposoban si, vidjeli su me na televiziji, znaš. Kad jesi, dobar si za krave. Ja kažem, reko šta? Dobar si za krave. Reko, jel ja se, ja idem da radim, da... Tražim ženu ili... Ili krave. Da, pa ne mogu da objasnim. Reko, jel se ženim s kravama ili sa ženom? I one, šta kažu vam? Znaš šta, meni treba čovjek koji je dobar, kao ti, da mi čuva krave. Ma 10 krava, to ili ste. A ja razmišljam, rekao...
10 krava, dobar je to miraz. A jeste. Jedna dobro, je bila, nastavi. Sad ću vam kažem, došla je ovdje. Iz Grodske. Uh-huh. Njeni godin, možda i mlađa malo, koji godin. I došao ovdje u dvorište, je bio komšija. Kaca. Kaže, komšo imaš lepu mladu, reko, sad je došla, kakva mlada, čuti. Reko, da je mlada, pa da kaže. Kaže, ti imaš kuću veliku, ko će održavati, da ti ja čuvam kuću. Ja volim kafanu, volim, ne kafanu, ovo je kafić. Kafić. Ona bi da je vodiš po kafićima. Po kafićima. Imaš ti penziju 100.000, imam reko 200, kad radim privatno, znaš, mislim. Reko, imam para, ali ni za kafić nemam. Jer nećeš. Doviđenja. Reko, vataj put, idi. Dobro, to nije znači tvoj znači, faza. Znači, nije moj tip. Da. Kada ja da pričam. A ovaj, kaži mi, kada si se čuo prvi put sa njom, kako je to izgledalo? Prvi put? Da. Pa, na... Preko telefona još do tada. Po glasu. Znači, još ne znaš ni kako izgleda, ni ništa. Pa, ali, da. Kakav je bio taj prvi utisak? Prvi put glas, kad sam ja čuo, rekao, nisam siguran. Pazite sad. Mm-hmm. Nisam dobro, siguran da će ona doći ili ne. To mi je skroz okej, da. Znači, zovem, ali ne znam, nepoznata ženska. Ako dođe, dođe. Ako ne, nikom ništa. Odmah mi to za... Koliko je trajao taj razgovor telefonski? Pa možda 3-4 minuta. 3 minuta? Vi ste tako. Se u 3 minuta sve dogovorili pa, da ona dođe tu. Da proba. Kod, nebe, kod mene je a, samo s neba pa u rebra. Tako pravac. Se kaže. Da. Ako hoćeš, ako nećeš, ćao. Hoćeš, nećeš, gotovo. Jesi me vidjela na televiziji? Ako ti odgovaram, ako ne. A u fida zem što kažeš baba, dođenja. Mhm. I ona, ko je koga zvao? Da ti dođeš kod nje ili... Prvo ona mene zvala, nisam ja znao nju, ona znala moj broj. Ona, dobro, ali te zvala da dođeš kod nje ili da ne, dođe? Ne, ja sam rekao njoj dođi kod mene, pa da se dogovorimo, da se vidimo. Ako mi odgovaraš, ostaćeš. A zvala sam ja njega da dođe on kod mene. Zvala sam te ja da dođeš ti kod mene. Ali nisi teo? Ja sam rekao dođi ti kod mene. On nije teo. Ne. Što nisi teo? Pa što bi ja išao da ja... Idem tamo, nije, da li će ona da pristane da dođe kod mene ili ne? Nije, ovako kad dođe nije, ona da vidi da ja živim. Dobro da je vidiš, a dobro ima logike, ima logike jedno i drugo, može i ovo drugo da se razume. Dobro, u svakom slučaju, kada je došla ovde, došla autobusom, ili tako? Autobusom. Ko je sačekao na stanici? Si ja. Išao po nju? Ja sam išao. Reci mi, si imao tremu? Pa, Boga mi jesam. Pa jesi, znam. Nije da nema. A ti? Ka, nije to. Koliko, ima, od, koliko si se vozila? Koliko ima od Aleksinca to ovdje? Ja sad nemam pojma. 198 km. S kolima sam merio. Dobro, znači to je, Boga mi, skoro, to 200, je jedno blizu, 3 sata autobusom, tako? 3,5 sata. 3,5 sata? Ne, kolima sam išao 3 sata. Dobro, kolima. Ona autobusom došla. Autobusom. I ta 3,5 sata, to tebi proletelo ili to trajalo kao večnost? Pa dobro, jesi nije onako... Znači nije bilo tako strašno. Čekaj. Nije mi bilo tako strašno. Ali čekaj, ali strašno. Bilo treme, si ti na putu do ovdje razmišljala o njemu? Pa da, jesi. Ili si imala nekog autobusu s kim si pričala i nisi ništa? Nisam pričala ja s nikim, ono... Ja sam samo razmišljao... Šta da li ćeš da ostaneš ili ne? Šta će da bude? Da li ćeš da mu se svidiš ili ne? Kao što se on tebi svidao. Da, rekao šta će da, rekao da bude. Rekao, ako bude, bude. Ako ne, rekao... Na levo krug i... Na jug. I gotovo, rekao. Na levo krug i nazad. Na levo krug i nazad. A jel... Kada si ga upoznala, da li ti je bio isti kao sa televizije? Ili si se još iznenadila pozitivno ili si se možda malo i razočarala? Ja sam moram da budem iskrena. Mislim da pa pitam, a ti budi iskrena. Pa isti. Jeste. Malo sam se i... Iznenadila ili razočarala? Pa malo sam se iznenadila i... Pozitivno? Pa i možda i malo sam se i... I negativno? I negativno. Zašto? Kako to? Pa... Evo i njega zanima. Kako to? To nije znao. Nije, a vidiš ti mi rekla. Šta ja sve izvučem. Ja znam svašta da izvučem. Da. Daj da čujemo. A šta? Naprimjer?
Možda ti je ovako nešto malo bio niži. Da, možda malo niži. Nego što si očekivao. Možda malo sumnji bio. A malo sumnji bio, da, dobro. Da, možda mi se učinio malo krupniji tamo. A si rekla ti to ću ja sad pod svoje. Da. Ima ovo da, da, da. Malo razjačamo. Reko, sad ću ga ja rekao malo ugojim. Što to? Kad krene sad redom da jede moju hranu. Da. Kuvanu hranu, rekao, sad ću ja njega, rekao, da podgojim, rekao, malo. Dobro, a sad, da. I onda nam kaže taj prvi utisak kada si izašla iz autobusa, šta je bilo? Ona nam je odala tajnu da si ti bio čekam oduševljen. Čekam ja na autobusku stanicu. A mene sad zanima da li je to tačno. Čekam ja na autobusku stanicu, popio sam dve kafe dok sam čekao. Dobro, kasni autobus. Nije kasnije, nego sam ja možda... Ranije, ranije si došao. Jeste, od ranije. Od treme, dobro. Dve kafe. I ja čekam, kao budala. Kad je udario kofein... Udarim dve kafe u kafani. Dobro. Rekao, čekaj, ja ovo, da vidim. A meni se zavrtelo ovako u glavu. Ko? Njoj. A tebi? Da. Što pa mi si rekla odmah. Da te odmah pridrži, yes. Da te odmah, da te zagrli, odmah. Da. Ko je? Pa pao bi ja pre nego na. Koliko Malena, ja je zovem Malena, pošto je pogolema, tako kažu Malena Piroćanci. Malena pošto je pogolema, i dobro. Ja kažem, meni nešto rekao nije dobro, tako sam mu rekao, a ništa nisam trebala da mu kažem, rekao, meni nešto nije dobro. Jel ima ovde, rekao, neka kafana, rekao, da popijem ja čaje, pošto ja ne pijem kafe, rekao, ivo, samo pijem, rekao, čajeve, rekao... Kaže, on ima ova gde sam bio, jesi se vratio onda s njom tamo? Jesam. I... Odveo sam me dole. I odveo me... Gde na... sam ja pio kafu, gde sam te odveo. I odveo me na čaj, rekao, moram malo, rekao, da dođem svesti, rekao, nešto mi nije baš... Nije jasno. Nije mi jasno, rekao, u glavi. Nije baš da svaki nije, dan upoznajem čoveka svog života. Da, bome, rekao, nije mi baš, rekao, sve jasno u glavi, rekao, nije mi baš, rekao, pri svesti, rekao, moram, rekao, malo, rekao, da dođem svesti, rekao. On kaže, ajde idemo, a rekao, ma nema da idemo, rekao, moram, rekao, malo da sednem, rekao, I da mi razbisti mi se misli, rekao, malo u glavu, rekao, ne, da mu rekao, malo, rekao, da sednem, rekao, i rekao, negdje da popijem čaj i malo da mi se razbisti, misli, rekao, ne, a šta ti radiš, kada je izašla ona, kako si reagovao? Ja kad sam je vidio kako buldozer, kao neki tank kad ide. Rekao, ovo ja... Ovo su ove sve komplimenti, tako prosto. Nisam... Radiša izjavljaju. Kažem istinu. Buldožer, tank, yes. Pogolema tank. I tako dalje. Rekao, kako ću ja sa njom da rukujem? Znači ona mene... Jesi se uplašio kad si nije... pružio ruku? Ko je? Da te ne dajem samelje. Ruku, ali mislim, rekao... Ali si u pripravnosti i da pobegneš. Pa ja sam trenirao karate, imam crni pojas. Ali džabe to. Džabe, džabe. Težina kao levinom, udari me. Eko, ubit će me. Eko, ako bude kako hoće. Eko, bude kako bude. Dobro, osim toga što ti je izgledala kao tank, šta prvo ja, još imaš da kažeš o njoj? Kad sam doveo kući. Ali bila sam i do terena, lepa sam bila. Jesi lepa, ne kažem. Ali kad sam vidio da si pogolema, kako mene, pazi. Rekao, ova će mene da udari. Nema ni pljeskavica, ni neće je ravna da bude. Da. Međutim, kad ono naleba da je mažeš. Nema to. Posle vreme prođe. Ovo je za mene. Je li to već na toj kafi, na čaju si shvatio neke stvari ili tek kasnije? Ne, nisam ugodno. Nisi dobro? Ne, žena pogolema, da je, a čuti. Ne, a te padalo tad na pamet možda da je ni ne vodiš kući, nego da je kažeš, majde, vrati se, ti nije ova za me. Nije, glupo mi je to da vraćam. Kad vidim da je poštena, došla. A i ne možeš da sudiš na osnovu, samo na osnovu izgleda i to što je neko malo krupniji od tebe. Pa nema veze, ja sam mogao i od 150 kila ne bude. Ali nije važno kilaža, važno je da sam ja kulturan bio. Tako je. Došla kod mene, lepo smo se ugostili, bilo roštin, pravio sam sve. Ajde da jedem. Ja srce radi 6-5.
Da li je, da li je zbog nje ili je zbog onih kafa što si popio? Joj, zbog nje kakva kafa, kuku jazde moje. Ja bi kuko tri dana, ali ne smijem. Da kažem, kakav si ti muškarac da se plaši žene. Tako jeste. A čekaj, a na što je ona onda pala? Da čujem. Ja, pala? Pa da vam kažem, ja kad sam rekao da radim i privatno... Jesi je malo zavodio nešto, jesi koristio neke taktike? Radio sam šporete, rekao sam. Pa dobro to, nego da, sam, da nju privoliš. Imao, da, ovdje, da je... imao sam šporet ovdje, radio je. Ja sam pitala prvo, sa čime se baviš, ako radim šta šporete, radiš, kreti. Ja odmah to... ja odmah ispitujem sa čime se baviš, šta radiš, ono... I on mi je rekao, kaže, ja se privatno bavim, radim, šporete, kreke, magne. Radim šporete i to, rekao, dobro, rekao, ko radi šporete, rekao, to je dobro, rekao, posao i dobro para se, rekao, zaradi, rekao, kad se time baviš. Plus je još vredno. Da, rekao, još i vredno, rekao, to je plus, rekao. To je to. Ja najviše mrzim, rekao, ljudi koji su lenji, rekao, to je, koji čekaju. Ja samo čekaju od penzije, rekao, i da ih žena, rekao, sve... Da me ti daješ pare, da me izdržavaš. Izdržavam, da. Ma da ima veću penziju. Da. A dobro, komšiluk je prihvatio. Kako su je prihvatila deca? Deca ekstra. Super. U, tata, pa ovo je mlada za tebe. Pa za tatu, znaš šta, što, bolje ona sahrani mene nego ja nju. Mada sam stariji 13 godina. Dobro, to je okej. To nije velika razlika, ali dobro. To je još... Ali deca voli, nema šta kažu, pedantna, čista, radi, kuva, sprema. A da je neko đubre, ne bi ni 24 sata. Jel dolaze, jel vas obilaze? Dolazi moja deca. Dolazi, dolazi. Neće čerka, druga smena, dođe kod. Aha. Kad su čuli da ćete vidjeti da dođe. Ne, ne dolazi. Neće da dođe da se snima. Neće, sramota je, nema veze. Išla druga smena. Pozdravite puno. Evo smo ovako pomenuli pa ih pozdravljamo sve. Hvala. Tako ti je to. A šta ti Nina kažeš na njegovu dečicu, gdje su ti dragi, jel ti? Bila su ko sve, svi. Jesu, jesu, bila su. Svi imaju kuće. Bio sam kod svi. Jedino kod ove najmlađe nisam bila. E, kod Marije, ono što je farmaceut. Da, što je farmaceut. Jedino kod nje nisam bila, ali pokazala mi sliku njenu. Ona sad je u blagoslovenom stanju. U drugom stanju. U drugom stanju. U drugom stanju. Ja, pa lepo, znači postaćeš deda. Da, postaće deda. Sad po drugi put. I ti, baba? Pa da, ima ja. Sedmo pored, sedmo. Sedam, osmo. Ona je drugo dete. Ti si zabrao i ne znaš više. Zaboravio sam koliko ih ima. Jel' znaš imena? Ne znam. Ajde da čujem. Kako bre ne znaš da je? Zna da Saša. Ona, a ona zna. Ma ja, pa kako da ne znam. I Vladinu znam. Pa znaš. Tanjim. Pa znaš. Kako da čujem? Pa znam. Znam svima. Od Tanje je... Ognjen. Da. Od Vlade je Nena. Nena. Dalje. Miki i... No, ja verujem joj da ona zna, nego tebe sram Miki, bilo što ne znaš. Miki. Sad sam tebe htjela da nateram Miki, da ih nabrši. Pa ne znam se. Miki i... Pa nije ih 107 ako ih je 7. Miki. I ova, kako se zove... Jo, deco moja! A Joca, Dragan! Miki, čekaj, čekaj! Miki i ona, kako se zove... Ti pare da mu tražite, onda da šasti za ovo. I Goca! I Goca! A četvoro kod sina? I ovo, kod najmlađeg... Kod Saše, najstarijeg sina. Kod najmlađeg sina. Ti samo znaš po broju. Kod Vlade. Kod Vlade. Ne znam sa ime. Ako Saše je Joca... Pa Dragan, pa Suzana, pa Miško. Svaka ti čast. A kod... E, nek čuju kako imaju babu. A kod Marije, kako se zove ona... Zaboravio sam ime, ja sad se. Pa Marijino dete zaboravio sam, kako se zove. Ne znam ja. Devojčica. Ne može se sveći. Devojčica. Žensko. Žensko.
Da, devojčica. Tek koliko godina dana? To i malo i dve crvene, si čuo? Možda ne možda da se setiš imena. Jo. Ja znam da će ti Marija me da se složi sa dve, a ja jednu sam mislio. Ja sam mislio jednu. Svima drugima po jednu, a svima njoj dve jer ne znaš ni sad da se setiš. Evo koliko ne smo mogu, ti vremena dali. Ne mogu da im dam imena. Dobro, Saleta je bio kod mene najduže, Saša. Aha. Sa decom. Njima sam pravio ovdje kroštilje i štajan i sam. Sam imao uvijek svake nedelje. Dobro, znači, kako te zovu? Jel imaš nadimak? Kinez. Aha, ne, Kinez. Ali Kinez. Dobro, ne zovu te unije, jer te zovu? Sve okrug zna, ne znam. I Unučići te zovu? Ne. Deda. Deda me zovu. Deda A ceo okrug, da pitate za Kineza, svi će vam kaže da je kuća. Znači, ne treba ti si ime se... Kineza. Ti si za nekog poznatog izgleda udala ovdje. Pa zna ona. I tako si. A jel ima, jel ima ljubomornih ovih komšiki? Što su ljubomore na tebe? Što si osvojila njegovo srce? Pa nema, nema. Nisi ne, osetila. Ovo su matori. Nema. Matore babe. A ima. Dobro, ovdje ima sigurno i neka... Ma nisu matore, gdje su matore? Kako nije ovo 82 godine? Sad će im mator. Ova 65. A Slavica nije matora. A dobro, ona je mlada, nisam boravio. Pa Zorica nije matora. Da me ti pisa priča. Zorica mlada, pa moja pa, generacija. Pa nemoj ti pusti, šta pa, ti? Dobro, to... Pa šta ti pa, meni pričaš? Ja. Da, aha. Pa matora. Pa matora. Zorica je matora. Nije matora. Moja generacija, šta ćemo? Pa... Pa ja sam mogu davno da se ženim, 54. Sad ću vam kažem, Sale koji najstariji je bio ovde. Dobro. Njima sam pravio svima rođendan. Znači, imaš zapisano ti to negde, kako se ko zove i kada im je rođeno? Imam zapisano. I njima sam pravio moraš preko... Moraš da pravi, si provjerio danas da nije nekom od njih danas rođen? Nije. Nije? Si samo sigur? Leti. Samo leti? Sve letnja deca. Sve letnja. Aj dobro, sad si miran si do leta. I njima kupujem prase, da su bili kod mene, ili jagnji, ispečemo tu napolju. Imam ja formu, imam sve pozadi. Dobro, a jesi me čuo sada šta moraš da, moraš da im svima kupiš po poklon, jer javno na televiziji nisi znao da nabrojiš sva njihova imena. Znate šta ja radim? Jesmo se dogovorili ti jesam, ja? Jesam, ali ja dajem pare. Svakom pare? Ne, pare može, to je najbolji po poklon. Po crveno im dam i čao. Može. Tako skupi ja radim. Skupi ti tamo lepo da svakom ja daš. Ja pare im dam, oni kupuju šta hoće. Dobro. Pošto ovaj najstariji prva godina elektro. Mm-hmm. Ko sina ovog najstavlja. Prvo godina fakulteta, dobro, znači on ima... Ne, fakultet je... Srednja škola. Srednja. Mm. E, dobro, vala smo se lepo ispričali. Pa šta ćemo, da. Tako nam je bilo. Da. Sudbina je povezala, pa sad kako nam bude? Dobro, ja ću da vas sad ostavim malo. Mi bi voljeli da prikažemo vaš zajednički život našim gledalcima, da oni vide kako to posle. Sve ljude zanima kada uspe neko da se spoji preko provodađa, kako onda oni dalje funkcionišu. Tako da ću ja sada da vas ostavim na samo. Vi se ponašajte kao da kamera nema, malo da vas, malo još da vas gnjavimo. Nadam se da nije problem. Pa može, nije problem. Ovako neki vaši dnevni, normalni, uobičajeni poslovi. Pa kaži? Može. Pa ćemo posle još malo da se družimo. Nije problem. Ajde. Ja ću hvala. Da ponesem. Pozdravite, da happy i mnogo sa srećom, pošto preko happy-a sam se i oženio. Hvala. Ja sam prezadovoljan. Uku. Dobar. Ovo mora. Ovdje. Ovo sve je napoje, mora da izbacim. O, ženo! Da me čuje ona moja gospođa. Majstor radi. Nije, nema je. Makar vodu da mi da. Kuku mene. E, ženo! Gdje si ljubav? I kakav sam lep? Vidim. Ja se mučim bre da zaradim koji dina. Ajde te poljubim. Ajde. A vodu? Voda pa, ti treba. Pa vodu bre, pa vidi šta radim. Vidi. Vidim. Ima posla puno. Donesi mi vodu. A? Šta treba ti voda? Pa malo vode. Malo vode, a? Pa malo vode. Ožedneo si, a? Pa kaj i žaba. A. Vidiš šta je, kuku mene.
Aj donesi malo ljubavi. Vode. Ti si moja prva ljubav. Dobro, mužiću, dragi. Eto. Kuku i ovo se razcvetalo. Mama mia. A mora se zaradi ko jedina. E! To! Ljubavi pa... Izvolite, mužiću. Jedini ljubavi. Čekaj. Slatka. Ova si slatka, ova je slatka voda. Drži. E, za malo žabe da crču. Majstor ne bi završio. A treba pare da uzem. Znaš? Treba pare. Treba nam pare. Pa da ti ostavim vodu ovdje još. Ostavi tu. Idi. Da ja ovo uradim. Hoće da dođe čovjek, ja nisam završio. Traži će šporet. Dobro, ajde. Dabe, samo sedim ko lud. Ajde. Mora da ga uradim. Jao. Nina, šta to miriše? Ima nešto, ima nešto lepo. Gledaj domaćicu kako da ona to sprema. Kaži mi, molim te, šta kaže tvoj muž za tvoju kuhinju? Ocena od 1 do 10. On... Boga mi... Jel voli? Na 10, kaže. Desetka čista, jel? Čista desetka. Dobro, jel kuvaš svaki dan? Pa svaki drugi dan kuvam, jel nema potrebe, mi smo dvoje. I onda... Jasno, napraviš nekad veći ručak pa budi danas i za sutra. Pa da, ima danas za sutra, ima i tako. Pa hoće on nekad nešto da skuva? Pa Boga mi hoće. Hoće? Hoće. Znači ti se da obrudala? Da, zna i onda sprema, da. Pa dobro, on... Snalazio se dok ti nisi bila ovde, mora da nauči. Pa da, on, žena mu je mlada umrla, očuva je 4 deteta i on je morao sam da se snalazi u životu. I ona, žena mu je imala 30 godina i nešto, tako mi je pričao. Kad je umrla, tako da je on ostao udovac mlad. I nije se ženio uopšte. Jasno, nakuvao se i onda u životu. Da, bome, da. I onda je on, decu je sam... I je li gotovo, spremno? Jest. Ja gledam da li ja da se ogrebim malo. Jeste, gotovo. Ali reko neću, već sam jela danas. Ne smijem, pa ću da se ugojim, moram da se čuvam. Pa dobro, kako hoćeš ti. Može, gotovo je. Dobro, ništa, ali mu nosiš to sad tamo? Hoću da ti pomognem? Nekad presipim ovako da nosim lonac. Da ne nosiš lonac. E pa onda ću da ti pomognem. Čekaj da ostavim. Ovo malo da isperem samo. Pogledajte vi šta tu sve ima. Njami. Svega zdravog. Pa šargrepe malo, pa malo krompira, pa malo mesa. Pa tako ja čorbasto više volim tako. Nego šta, najbolje tako. E, idem ja njega da potražim tamo da pripremi sto i sve, može? Da ga zovemo njegda po kuće, radi. Može, pa da sigurno. On mora da pripremi sto. Ajmo, ženo. Da postavimo. Da ručamo, gladni smo. Sam jeo ceo dan. Mnogo li si gladan? Pa gladan sam. Radio sam šporet. Kako? A koliko si pare zaradio? Pa nisam, kad budem završio, ne može ženo odmah pare. Pa ja možda da mislim od ekonomiji. Pa dobro, ali ne možemo dok ne završim šporet. Pa dobro, evo. Pola sam da uradim. Evo da nasam ručak. Da ručamo. Ua, lepo miriše. Lepo miriše? Lepa si, ovaj lepo miriše, majkim. Dobro. Lepa si, ovaj lepo miriše. Dobro, ako lepo. Onda izvoli da ručaš. Jo, baš. Da vidimo kako.
Aj, ljubavi moja. Tri dana sreće nema ako nije dobro, jel? A? Ajde. Mora, bre, pa jel. Kuku mene ovo. Da im kako je jelo, ako je dobro jelo, da je dobra žena. Ako nije dobro jelo, nije dobra žena. Mislim, je li tako? Kako? Malo meso? Neću meso, ja jedi ti ne mogu. Jadna, ti si mršava, jedi što više mesa. Da te malo nagojim, ti si pomalena. I nisi pogolema, majke. A ja kad ti kažem, nemoj, pa ja mislim o tebi. A ti? Pa i ja isto. Pa ja vidim kako, a ja donao si vodu, da boreš. Pa da, pa donao sam. Da vidimo. E, ženo, 100 godina živio. I ti, možda su udaš, ali za mene, ne za drugu. Nemoj, to nisam rekao ja za drugu. Smo se dogovorili. Uh-huh. Samo za mene. Dobro, evo. Nećete menja. Tate mi mog. Ja i te, majke mi. I ja neću tebe da menja. A, dokle, do prve prilike ili nikako. Nemoj tako. Daj drva ovdje. Ajde. Evo. Daj ovdje. Stavljamo drva. Moja čupaš ovdje. Eto. A? Stani ovdje. Daj drvo po drvo. Ma može. Daj, upalim tester. Po jednu, po dva. A? Koliko će? Po jednu. Dobro je. Da se odmoriš, dosta si radio. Da. Ajde, spuštaj to. Ali što ti ona pomaže, ne, ništa bez nje ne bi mogao. Pa moja ljubav mora pomogne. Nemam preče od nje. Je tako? Gledaj ovog malog. Ma bože. On će te ker pojede. Došlo je vrijeme da mi polako krećemo u kući, da vas ostavimo na miru, da možete da uživate da sami. Da radimo zajedno. Da radite zajedno. Je tako. Da isečete drva pa posle da se ugrejete unutra lepo. Dobro. I da se izljubite. I da se izljubite i da se izgrejete. Dobro. Da se ušuškate. Dobro. Kao dobro. Pravi mladi bračni par. Dobro. Tako i treba. E, dobro. Od našeg sponzora Medele dobijate Medelu, imate unutra slatkiše, malo i da se zasladite večeras. Gospođo, izvolite. Može, izvolite. Hvala. Jako ste simpatični, mnogo mi je drago da ste se našli, da je naša emisija u tome pomogla. I želim vam sve najlepše do kraja života, budite nam srećni, pa ako bude neke svadbe, zovite nas. Pa prvo ću Happy-a zove. Pa prvo Happy-a zove, ne, tako je. Svaka čast Happy. E, pozdravljam. Svaka njemu čast. Da nije bilo Happy-a, ne bi se oženio. Ništa bez Happy-a. Pa, eto, vidim da sam našao lepu ženu. Da. Pa da je lepa i malena, mislim. I dobra. Kako kažeš ti, pomalena. Pomalena, pogolema. Pomalena. Pa da, dobra je. Drago sreći. Mi je bilo. Drago mi je bilo, Radiša, Ina također. Sve vam želim najbolje. Imamo posla da radimo ja i ona da smo živi. E, tako je najbolje. Tako. Ćao, pozdrav. Ljubim te u obraz. Ajde se pođi. Još 100 godina.
E, Bože, što su mi slatki. Kako sam srećna kad ovako napravimo dobar posao, Milina. Ćao ljudi, budite mi pozdravljeni. Ćao. Srećno. Srećno. A vama ako treba pomoć, zovite nas na broj 064-8804-085 i provodažija stiže u pomoć. Odoh sada. Ćao.